Dobrodošli u moju kuhinju i na kanal Šerpica. Danas ćemo zajedno napraviti prelepu ukusnu kremastu čorbu od kukuruza šećerca. Krem čorbe su veoma ukusne i zdrave i brzo se spremaju. Za ovo vam je potrebno svega 15 minuta da ona već bude u vašem tanjiru. Potrebna je jedna glavica crnog luka, limun ako volite kiselu čorbu, ako ne, ne morate ga dodavati, 400 g kukuruza šećerca iz zamrzivača, a možete koristiti i iz konzerve, od začina biber i so i malo ulja da se luk proprži, možete pržiti i na maslacu ako ne postite. Ovo su osnovni sastojci, a ostalo možete po vašem izboru da dodate i šargarepu i neko drugo povrće da iseckate. Od začina malo karija, isto bude jako fino ako volite. Bosiljak, peršunovo lišće, šta imate. Luk izrežite samo na rebarca, ne morate sitniti jer svejedno ćemo na kraju sve izmiksati štapnim mikserom ili u blenderu, šta imate. Dodajte ga u šerpu i stavite 30 ml ulja i izdinstajte dok ne postane žućkast. U ubrženi luk sam dodala kukuruz šećerac i njega samo pola minute pržila zajedno sa lukom i potom sam dodala vodu samo da prekrije kukuruz i luk i ostavim da kuva jedno 5 minuta i potom ću sve izmiksati, dodati još malo vode, začine i čorba je gotova. Dodala sam još 200 ml vode i sada ovo vraćam na ringlu, tamo da prokuva jedno 2-3 minute. Ja volim da dodam još malo kukuruza šećerca ovako neizmiksenog. Hvala vam što uživate da kuvate sa mnom i što uvijek ostavite divan komentar. Ljubim vas sve puno do sljedećeg novog recepta, a vi sada uživajte u ovoj čorbi. Što pre je isprobajte. Očekujem vas sada u komentarima.